Kaži bilo koje piće. Ok, ne, jesi sigurna? Paš Coca-Cola. Od svih pića... Ovaj... Jedem Fantu. Šta da se radi? Ne, ali pazi, treba da bude Coca-Cola, nego ja sam... Pogrešno sam ju uzeli, znaš. Ali isto je plastična flaša, isto je gazirano, znaš. Da, hoće nekad da ne uspe trik, ali pazi, kad ne uspe trik na džoničaru je dovoljno da pukne prstima, pa da, i ovdje se stvori, bude Coca-Cola, uzmi, a pazi, ovdje nema ništa. Ne, stvarno nema ništa. Nema apsolutno ništa. Si tela Coca-Cola.